Ovo je zapravo dobra fora. Dobro je prošlo na TikToku, ali možda dobro prođe i na YouTubeu. Tako da hoću da svi dole napišete, muškarci, napišite neke komentare koje devojke ne smeju da vide. A devojke, vi nemojte da čitate komentare. Znači, to je naređenje, vama je zabranjeno da čitate komentare. Momci, pišite vaše tajne, pišite neke stvari koje drugi momci treba da znaju, a devojke ne smeju, da vidimo šta to mi krijemo, a šta to devojke ne smeju da znaju. Zanima me. Brate, već 7. sat montiram ovaj video za YouTube i ne mogu da završim. Odustajem. Da vidim što ima na TikToku. Koliko je lakše snimati za ovaj TikTok. Jednostavno mi dođe da postanem TikToker. Ali ne, ja sam YouTuber, ovo je YouTube video kog jako dugo nije bilo i evo odlučio sam sada da uzmem malo slobodnog vremena od fakulteta i nekih drugih projekata koje vas tek čekaju. Spremaju se jako brzo, uskoro stižu jako zanimljivi projekti, ali hteo sam da malo pričam sa vama, nije me bilo nekih skoro mjesec dana, većinom zbog TikToka. Znači, kao što vidite u naslovu, Cone je postao TikToker. Znači, ja uzmem, radim nešto za faks, ne znam, razmišljam o idejama za YouTube, šta god. Ja odem na TikTok i dobijem inspiraciju za 27 TikTokova za 5 minuta. Znači, niste svesni koliko je taj TikTok mreža koja me nekako zasmejava, inspiriše i tako dalje. Neću o tome da dužim u ovom klipu, danas sam teo da vam pričam malo o mojim TikTokovima, to jest, pošto me dugo nije bilo, izbacivao sam neke TikTokove na mom TikToku i evo kao, pošto to je razlog između ostalog što nisam toliko aktivan, tako da hteo sam malo da reagujem sa vama, to jest neću reagovati na svoje TikTokove, pustit ću vam moje TikTokove da vidite koja sam to izbacivao nekih 5-6 u zadnje vreme. Vi mi napišite u komentarima kako vam se sviđaju i TikTokove gledam na mom novom telefonu Honor 9A. TikTok radi bez problema, znači za sve one ljude koji su pričali kako, ne znam, Honor bez Googlovih aplikacija ima probleme sa aplikacijama, nema, znači lagano sam skinuo i TikTok i Instagram i YouTube i tako dalje, ali eto, nevezano za to, ajmo mi da vidimo te TikTokove. Prvi na listi TikTok, ovo sam video od nekih stranaca, znači postoji neki efekat kako da zaustavite, da se zaustavite u nekom položaju, znači stanete kako hoćete i pipnete ekran i tako se zaustavite i to se slika i onda, neću da vam objašnjavam, pogledajte ovaj TikTok. Onda sam napravio jedan TikTok sa kartama, to jest karticama. You know you made it when your cards go from sounding like this to sounding like this. Like ako ste nekad igrali Yu-Gi-Oh. Onda ovdje imamo neke plesove koje smo radili Dukse i ja, ali zbog autorskih prava ne mogu da puštam muziku tih plesova, ali evo, sa nekom mojom muzikom koju ja budem stavio, pogledajte ovaj ples. Ovaj TikTok takođe jako puno ima smisla. She told me put my heart in a bag and nobody gets hurt. Now running from her love. Ovo je zapravo dobra fora. Dobro je prošlo na TikToku, ali možda dobro prođe i na YouTubeu. Tako da hoću da svi dole napišete, muškarci, napišite neke komentare koje devojke ne smeju da vide. A devojke, vi nemojte da čitate komentare. Znači, to je naređenje, vama je zabranjeno da čitate komentare. Momci, pišite vaše tajne, pišite neke stvari koje drugi momci treba da znaju, a devojke ne smeju, da vidimo šta to mi krijemo, a šta to devojke ne smeju da znaju. Zanima me. To je to što tiče ovog videa, ljudi, ja se nadam da vam se svideo. Znači, ako me pratite na TikToku, verovatno ste mogli da vidite ove stvari, neke sam kačio na Instagram, ali ako ne, ako ste samo na YouTubeu i nemate TikTok iz nekog razloga, evo, pokazao sam vam. Ako želite da koristite TikTok, ali eto, kao koristite samo YouTube pošto imate komp, a nemate telefon, ja bih vam preporučio Honor 9A,
kao neki jako zanimljiv početan telefon na kojem možete gledati TikTokove, gledate YouTube, slikate se, zezate se i tako dalje. Karakteristike koje se meni sviđaju na ovom telefonu su baterija, zato što bukvalno možete gledati 10 sati klipova i da vam baterija možda padne na 50%. I to sam preterao, verovatno će pasti na 65-70%. Također kamere su jako bitne u 2020. godini, pošto svi imamo Instagrame i tako dalje. Kamera na ovome, to jest 3 kamere na Honoru 9A vas sigurno neće razočarati. I eto, generalno ja sam izabrao ovaj crni dizajn, ima još nekih boja, meni se ovo crno najviše sviđa. A i ako vam nije bitan dizajn, stavite neku masku koja vam se sviđa i onda bukvalno možete staviti vašu facu na leđa telefona, što je jako cool. To je to što tiče ovog videa, ljudi, ja se nadam da vam se svideo. Ako jeste, lajkujte ga, ako ste na kanalu, ostavite subscribe, zato što klipovi uskoro kreću, kažem vam, spremam se, selim se, spremam projekte, spremam opremu, pravit ćemo ludilo. YouTube nije propao na našim prostorima, YouTube se tek razvija i tek ćemo da pravimo zanimljiv content, tako da ako ste novi, ostavite subscribe, ako ste stari, verujte mi, Cone se vraća jako uskoro. Uživajte mi ostatku dana, mi se vidimo u sljedećem videu uskoro i pozdrav!